Pozdrav dragi moji, dobrodošli na Zelda Tarot kanal, ja sam Zelda, ponovo se družimo zajedno, radimo generalno kolektivno čitanje za sve vodolije i to za prvu nedelju maja, da vidimo kakve vas to energije očekuju, da malo mi to sve iščekiramo, vidimo. Vi svakako, kao što znate, uzmite samo ono što rezonuje sa vama, ono što ne rezonuje, odložite i pratite svoju intuiciju. Također, ukoliko neko špijunira za partnera vodoliju, da znate da uloge mogu biti zamenjene, ali ne mora da znači, vi ćete najbolje znati ko je šta uradio i kako ovo zapravo rezonuje sa svima vama. Pa da vidimo vodolije, kakva je tu situacija. Opa, slavlje, vodolije, slavlje, jako lepo. Car, šest kupova i dva mača. Hajde da mi to klarifikujemo. Devet kupova. Svet, wow. Car, dva štapa, sedam kupova. Dva mača. Vrlo interesantna. Vrlo interesantna energija. Najdominantnija energija ovdje jeste devet kupova. Vi ćete biti jako srećni. Ovo je slavlje. Ovo čak može biti veridba, slava, svadba. Ovo može biti i neka proslava, prosto možda i nov posao, pa proslava u tom smislu, ali vi ćete slaviti kompletiranje nekog ciklusa, nečega što ste postigli, nešto na što ste jako, jako ponosni i to ćete želiti da podelite sa svojim dragim ljudima, tako da vodolije, baš mi je drago za vas, šta god da je to, pišite mi u komentarima, jako me interesuje, ali to je najdominantnija energija, za neke od vas će rezonovati i baš sam znatiželjna o čemu se radi. Također, ovo možda može biti i rođenje. Također. Idemo mi dalje. Sa energijom cara vi ćete mi potpisivati nešto ili očekujete nešto da potpišete. Svakako imat ćete ovdje jedan izbor. Da li ćete možda nešto potpisati ili ne. Da li ćete krenuti jednim putem ili drugim. U svakom slučaju, ova energija je onako dosta jaka, dosta altruistična također. Možda imate posla sa ovnom ili sa nekim ko ima planete u ovnu. U svakom slučaju ovo je na neki način spona također za vas. Ovo je neki most između nekih situacija. Možda je ovo na neki način i neki kompromis. U svakom slučaju vi ćete biti u poziciji da odlučujete da li ćete ići tim putem ili ne i ja se nadam da ćete vi odabrati najbolji mogući put. Ovdje također imamo izlazak iz jedne situacije, možda čak izlazak iz neke vrste partnerstva sa ovih osam kupova. Vi ste odlučni da nešto napustite i da krenete dalje. Ovo također može biti i neki način razmišljanja. Dakle, ne mora da znači fizičko napuštanje, ali za neke od vas će i značiti. E sada, zašto vi napuštate? Zašto vi idete tom drugom linijom? Zato što vi želite ovih sedam kupova. I vi želite dosta, dosta više. Vi znate da to zaslužujete. Vi imate velike ambicije, velike snove i prosto na neki način ste se ohrabrili da krenete tim putem, da radite na sebi i da prosto hrlite ka ovom vašem cilju. Jer ovdje imate dosta različitih aspiracija od materijalnih, nematerijalnih, ljubavnih. Zaista sve je nekako povezano ovdje, ali ono što je važno da znate jeste da ukoliko ste se ohrabrili na ovako nešto, treba da uložite dosta, dosta posvećenosti, rada, energije i ljubavi u sve ovo kako biste uspeli. Ali definitivno ovdje je velika, velika sreća. Svakako vi znate kako ćete i kada ćete krenuti na taj put, ali ovdje stoji jedna vrsta promene.
Takođe u mesecu maju, odnosno u ovoj prvoj nedelji, imat ćete potrebu da se nekako osamite. A osamljujete se iz razloga što trenutno ne možete dobro da vidite neku situaciju i iz tog razloga vama je potrebno prosto da se onako centrirate, da se fokusirate na sebe, jer vi sami želite da pronađete rešenje neke situacije ili da pronađete neki put koji je vama jako, jako bitan. Vidite ovog hermita ovde, ovo je velika arkana, dakle ovo je možda čak i ne toliko svojstveno vama da se osamljujete, ali u ovoj situaciji vi se odlučujete na to. Možda vi ne znate šta da odlučite, pa iz tog razloga želite da prosto date sebi jednu malu pauzu kako biste bolje razmislili o svemu, što je skroz u redu. Tako da sa ovim hermitom vi na neki način sebe nadahnjujete i dolazite do tog nekog i unutrašnjeg mira, ali i unutrašnje spoznaje. Tako da, drage moje vodolije, vi ste ovde u svojoj energiji, definitivno. Razmislite dobro kako želite, kojim putem želite da idete. I ovo je definitivno za vas neka odluka. Sada, da li je to vezano za ljubav, posao ili neki drugi odnos ili situaciju, vi ćete najbolje znati, ali možda čak imate posla sa nekim vazdušnim znakom također, jer ste vi vazdušni znak. Tako da, ja sam sigurna da ćete vi ovde uspeti da poređate sve ove stepenike onako kako treba i ukoliko razmišljate da li tu postoji možda i neka zmija na ovom putu, da ćete sa ovom lampom uspeti da sve to vidite na vreme i predupredite. Tako da, dragi moji, ja se nadam da se vama ovo čitanje dopalo. Obavezno mi pišite u komentarima, jako mi je važno za ovo slavlje, šta je to tu. I ja vam naravno i čestitam od srca i želim da se lijepo zabavite u ovoj prvoj nedelji, a mi se vidimo u nekom sljedećem čitanju. Veliki pozdrav!